Juče je u okviru prostora javnog preduzeća Putničko pristanište i Marina Apatin upriličen doček učesnika 67. TID regate, najveće i najduže rečne regate na svetu. Regata traje ukupno 75 dana, učesnici veslaju čitavih 2080 km Dunavom. Ovo je jedno od najboljih načina da se predstavi sve ono što Srbija nudi kao izrazita turistička zemlja, kao zemlja kroz koju protiče ne samo Dunav, Sava, Tisa, dakle veoma značajne evropske reke, i meni je velika čast što mogu danas da budem ovde sa učesnicima regate. Svake godine 26. juna regata kreće iz nemačkog grada Ingolštata, a završava se 28. avgusta u bugarskom gradu Silistri. Našu zemlju ulazi krajem jula kod Apatina, izlazi sredinom avgusta kod Brze Palanke. Dunav je bogatstvo, Dunav je reka koja spaja celu Evropu, i ako me pitate šta najviše odlikuje Evropu, upravo je odlikuje ideja antifašizma, jednakosti i Dunav. Ovo je najstarija regata na svetu, a prva je održana 1956. godine. TID regatu kroz Srbiju organizuje Odbor za turizam Kajakaškog saveza Srbije, a sam koncept regate predstavio je organizator Dejan Jovanović, koji je rekao da dunavskom deonicom u našoj zemlji vesla preko 150 učesnika. Pa moj utisak jeste da je ovo upravo mesto onako kako treba da bude, i ljudi se druže, i mislim da je taj kvalitet koji ljudi unesu, tu svoju ličnu energiju, dakle da proputuju toliki broj kilometara na osnovu svog truda, dakle ovde nema motora, nema ničega, bez obzira da li je to uzbrdo ili nezbrdo, jeste nešto što je fantastično. Osnovno pravilo TID-a je plovidba Dunavom, čamcima, kajak kanuima, po etapama koje se za svaku zemlju utvrđuju na međunarodnoj konferenciji. Dnevne etape su prosječne duge oko 43 km, a u etapnim mestima regata boravi jedan dan, osim u većim glavnim gradovima zemalja kroz koje prolazi i u kojima se zadržava po dva dana. Etapnih mesta u našoj zemlji ima 14, među kojima je i Apatin.